Shindo. Dobro jutro. Sneg, zima, a ja idem da... Evo na što ličim. To je parola snađi se. Dakle, ovdje je Zoom za poneti. Victorinox. Fuji nije vodootporan, pa sam napravio sistem. Vidite, sad ću vam pokažem. Rupica. Sasvim normalno. Vrlo jeftino gadžet za protiv vlage i kiše i snega. Idem da probam da snimam Dubnicu. Zaleđenu. Znate da je zaleđena. A ovo iza mene je hrast od preko 300 godina. Odok sad, aj zdravo. E, čao. Evo me. Naravno, u šumi pored reke Dubnice jurim ledenice. Nigde ledenica. Ali u svakom slučaju lepo je. Napolje je prijatnih minus jedan.
Lepo je, zaista. Zaštitio sam Fuji sa najnovijom tehnologijom. Kesom. Wow! Pošto Fuji nije ovaj vodootporan, sad jeste. Poneo sam ovaj manji zoom snimač, on je sad zgodan za ovakve terene. Snijeg veje fenomenalno. Čuju se u pozadini i šta? Petarde, ljudi odseku badnjak, donet i tu naravno puknu petardom, jer to je neki običaj. Dosta glupiranja. Dakle, došao sam da fotkam zimsku idilu, ali pored reke. Rekoh, tražio sam ledenice, trenutno ih ne vidim ovdje, možda nešto malo, ali nije to to, ali u svakom slučaju ima lepih refleksija. Sutra je Božić, najljepši praznik po meni, a danas eto, dok čekam da zovne majstor da je pečena guda za česnicu, da ide. A to nema nikome da kažete. Šalim se. Dakle, idem da radim. A i zdravo sad. Moram da snimam inače preko Zoom snimača, pošto je akciona kamera u vodootpornom kućištu, a kad se stavi u to kućište, mikrofon ništa mučani ne može da registruje. Ali zato je tu Zoom. I u to ime,